Pitali ste me o iskorišćavanju mladih. Pomenuo bih vam primer u IT industriji, proizvodnji svih računara, najmodernije tehnike. Ne bih pomenjao firme, ali tužne priče kruže po internetu da, recimo, deca kada se rode na Tajvanu, na uopšte tim istočnim državama, dešava se da u selima koji su potpuno nerazvijena, koji nisu imali struju kako treba pijaću vodu, da rade od jutra do večeri na vašim uređajima koje vi koristite svakodnevno. Recimo za iPhone, devojčice od 4-5 godina pa i mlađe, ceo dan, 12 sati će ugrađivati to staklo i brisati krpicom da biste vi, odnosno mi u razvijenim državama koristili te uređaje i bahato ih razbijali i plaćali basnoslovne sume za njih, a oni će dobijati par dolara, odnosno par eura, stan i smeštaj na tih hrana. Toga ima i kod nas ovde. Recimo, u selima, neću pomenuti jedno selo da ne bi sada neko se osjećao prozvan, u selima, recimo, đaci koji su radno sposobni, dovoljno veliki da mogu da ponesu košaru kukuruza, izostaju iz škole u sezoni i roditelji ih svesno izvlače sa nastave da bi mogli da im pomažu da zarade 50 do 100 evra mesečno, a da ne prime ono osnovno obrazovanje u školi. Čemu mogu još da vam kažem, recimo, desilo mi se sada za vikend da sam otišao do Beograda, stali smo na jednom semaforu, u autu smo bili supruga, ja i ćerkica moja od 4 godine, isto tako mali dečak, 4-5, ne više godina, lepo je pokucao na prozor, zamolio je da mu nešto damo, kada smo mu dali 20 dinara, nije to bilo previše para, on se lepo zahvalio i otišao. Mislim da sam tu pogrešio, jer mi tako podstičemo njegove roditelje, podstičemo njega da izostaje iz škole, da sarađuje sa tim sistemom iskorišćavanja dečje radne snage. A kako biste vi predložili, da li nekakav predlog da se taj problem i u našoj zemlji reši? Nisam razmišljao dok me niste pitali o tome. Znači, mislim da trebamo biti samosvesni. Znači, da mi sebi damo neke ciljeve, da ne čekamo da neko reši to umjesto nas, nego da krenemo da sagledamo problem iz našeg ugla. Recimo, ovaj dečko koji je zatražio novac, nisam trebao, mada je to prilično nehumano izgleda, nisam trebao da mu ostavim ni malo para, jer pretpostavljam da njegovi roditelji mogu zaraditi dovoljno za hranu, mada ne verujem, ali time što ja ne bih podstakao to davanje, odnosno kamčenje tog novca, on bih morao verovatno da ide u školu, primi neki program, socijalni program i nastavi dalje školovanje. Kada se obrazuje, verovatno će dobiti, Bože, neki normalan posao, da ne mora da nosi na ulici. To znači da bi i u ovoj našoj zemlji sistematski, institucionalno trebalo rešavati te probleme. Ne pričam za zemlju. Znači, uopšte ne gledam na granice, ne gledam na naciju, na narod. Eto, ja pričam na srpskom jeziku, ali može se to promeniti u bilo kojoj državi, u bilo kom gradu. Znači, uopšte ne bih želeo da uplićem niti državu, niti neku instituciju. Zahvaljujem se u ime tima za ljudska prava, odeljenja 1.3 i 2.2. Najlepše hvala vam na saradnji. Hvala što ste me pitali za mišljenje. Ja sam, znači, pedagog škole Paraskeva Uzon i svakako uvek sam na strani dečjih prava i, znači, do kraja da iskorišćavaju svoju i da uživaju u svom detinjstvu. Važno je reći da treba stati na put svakako, znači, iskorišćavanju dece u svakom pogledu, pa i u pogledu najamnog ili fizičkog rada radi interesa drugih. Svako dete ima pravo na detinjstvo, pravo na školovanje i sva druga prava koja, znači, na socijalno zbrinjavanje i u tom smislu smatram da bi trebalo preduzeti neke mere
sprečavanja, a osnovne su znači, edukacija porodice i materijalni boljitak same porodice, znači da se društvo više bavi porodičnim vaspitanjem i znači pripremu porodice za znači, brak, za doženje, znači na svet, planiranje dece i kako znači, da vaspitava i podigne svoje dete. Takođe smatram da u našoj sredini nema toliko toga, čak smatram da se deca malo uključuju u neki znači, rad, što je jako važno za vaspitanje deteta, znači rad u smislu da se deca bolje osjećaju, sticanje iskustva, znači širenje nekog horizonta praktičnih tih iskustava koje su neophodna i upravo u tom smislu znači smatram da manje u našem društvu ima, ali u siromašnim zemljama svakako čujemo da su mnogo deci uskraćeno, znači uskraćeno detinjstvo i uskraćeno pravo na školovanje. Znači ne mogu sami da organizuju svoje slobodno vreme i da pridaju značaj tim važnim vrednostima i aktivnostima u tim znači, svojim godinama razvoja, ličnosti i obogaćivanja same ličnosti.